Аку Ботичев. Ботичев. Наприм. Koliko je to sad? 300 dinara, 3. Da, a ja ne znam koliko. Došao sam ovdje da izrazim veliki protest, ogorčenje i prezir prema međunarodnoj zajednici. Došao sam ovdje da se poklonim Slobodanu Miloševiću koji je dokazao da srpski narod, a to mu nije bilo teško, dokazao da nije kriv, iako je kriv, da nije jedini krivac kao što međunarodna zajednica tvrdi. Evo, celom svetu pošaljite komu je čestito rođen na 63. rođen. Ne, nisam bila na mimohodu, neću ići na sahranu, pa zato što iskreno ne vidim zašto bih išla. Prosto mislim da to treba da prođe, ni mene, mislim, niko nije žalio dok sam u najlepših 5 godina mladosti čekala u redu za hleb i nisam imala šta da jedem, tako da... Nismo ga volili nikako, prema tome što ću ići nekome koga nisam ni cenio, ni volio, ni poštovao, ništa.